Dučo, bilo je teško, ali bitno su tri boda. Pa jeste da, teška utakmica. Mislim da je to, da smo dobro otvorili utakmicu i da šteta što nismo postigli drugi pogodak i da olakšamo sami sebi utakmicu. Posle su oni izjednačili, naravno onda posle da je bilo teško ih probiti. Mislim da smo imali onu jednu Mitrovu šancu, ali dobro je to, najbitnije tri boda, tako da idemo dalje. Imao si puno kornera, izveo, nikako da damo gol iz tog prekida, ali bit će vremena kad se to malo uigra i na trenizima. Pa jeste da imali smo par dobrih kornera, dobrih situacija. Mislim da je prva trebala da bude gol kad smo ih Sergej i ja brzo smo izveli i odmah sam ucentrirao i bio bukvalno sam i pogodio onog igrača, da ga nije pogodio, mislim da bi bio gol, tako da eto. I posle toga imao je Spaja, Mitar, Sergej isto ispred igrača, tako da imali smo par situacija, eto, nadam se da će doći kad bude bilo najpotrebnije. Ove utakmice se više dobijaju na psihologiju nego na fiziku i na tehniku. Šta vam je rekao selektor u pripremi utakmice? Pa jeste da, pokušaju da nas motiviše što je više mogu i da ne gubimo strpljenje, da budemo strpljivi, da kako bude vreme odmicalo, oni će se sve više i više umoriti i da tako treba da dođemo kroz igru. Mislim da igra naša treba da bude bolja, da treba da bolje da ide, brže da ide lopta i to da imamo još kvaliteta na lopti. Tako da, eto, nadam se da kako bude vreme odmicalo i siguran sam da će to tako i da bude, samo da još više tražimo i da brže guramo lopte, jer naravno onda će olakšati nama napred da rešimo utakmice. Vidi se taj zajednički duh od ove igrice u avionu pa do ponašanja na terenu i one proslave gola. Kako je to igrica? Jeste, to je ona mafija se zove igrica i ja sam iskreno to igrao sa decom i zanimljiva je igrica, tako da... Pa tako smo i onda i proslavili gol, malo smo se zezali, okupili se svi tu i onda mi onda smo se malo zezali i tako smo proslavili, tako da to je baš lepo, mislim to pokazuje zajedništvo u ekipi, tako da što se toga tiče stvarno je sve kako treba. Ko je najbolji u igrici? Pa nema tu najbolji, baš onako svi onako malo blefiraju, da kažem, lažu, tako da a dobro, ima dobrih igrača, ali ovo je jako dobar, Gajić, ono nikad ne znaš kako se zove, nikad ne znaš šta ima, tako da i ovaj Grujić, tako da ne znam, izgleda ta neka ova zvezdina škola, dobro su se pokazali, ne znam zašto. Znači, poraj ko najviše laže, taj najbolji, ali tako? Pa da, zato što moraš da se predstaviš uvek za nešto što nisi, onda tako da imaju dobri momci protiv loših, tako da tako da je zanimljivo, stvarno zanimljivo. Sad evo pitaju svi, kad ćemo, igramo sad u avionu, tako da svi su nestrpljivi. Hvala ti, srećno. Hvala, evo.